Nikad nećeš naučiti da prestaneš da psuješ, da pičkati materina, da... Nikad nećeš to prestati da radiš, razumiješ? I ti isto jeboti pas mater, nikad nećeš. Kad sam ti rekao jeboti pas mater? U subotu. U subotu sam ti rekao. Da, u koliko sati? U pola pet ujutru. E, pa dobro. Super, odlično. Ne sjećam se baš, ali dobro nekako... Upuši oni kad ti krenu da urlaš na mene. Upa, da. Naravno, zato što ti stvaraš frku bez frke. Problem bez problema. Praviš problem. Milan ti kaže, čovječe, nešto, ti se upališ. Nije bio Milan, bili su novinari. Evo, Milan je sinoć bio, ti se upalila, reka čovjek nešto, ti se upali, poče da skačeš. Nisam ja počela da skačem uopšte. Vidi, vi kad ti imate... kako izgleda vidi, moje skačanje. Ja ću ti reći da ti, kad imaš, vi ste sve djevojke slične jedna drugoj kad su neke stvari u pitanju. Vi kad imate sve, vi to ne znate da cijenite. Jer niste svjesni šta imate. Kad ga izgubite, onda kukate i plačete. I onda jao, kuku mene, jao ja jadna, jao ode mi nekoj drugoj. Ponašaj se, nisi sam. Pa nego ti... Nisi sam. Pa ne nego, samo kažem. Razumiješ? Joj, kuku mene, joj, jadna, ja ode nekoj drugoj. Pa ode, neđe drugo, normalno, ja kad pogrešan, ne cijeniš ono što imaš, pa da vidiš kako je kad imaš nešto. To je problem. Što sam ja pogrešan tip. Što si ti pogrešan tip? Ti voliš devojke koje neće ti ćute, ti voliš devojke koje će se ponašaju onako kako se ponašaju, to ti voliš. Ko volim ja? Odakle tebi te priča? Odakle tebi to? Mesure, ja glupa ko nisam. Ko je, druže, o čemu pričaš ti? Ko će meni da ćuti? Ko neće meni da ćuti? Ti meni... Ti tražiš uopšte... to, ali opet je to, ti voliš devojke koje će budu drske. Kako ti pričaš meni to, druže? Bezobrazne. Pa ko će biti, ko je bezobrazniji od tebe i ko je bezobrazniji od tebe? Ne znaš. Ko je bezobrazniji? Vidi kako si ti pametna. Od tebe bezobraznija djevojka u ovoj kući nema prema meni. Dobro, lagano. Što da znaš odmah. Šta je bez nervoze, alo? Ne, nego me ti pokušaj, jer ti si tako, pametna. Ajde, kreni malo. To je neka, to je bolest teška. Kreni malo, ajde. Razumiješ, ti si tako pametna. Nemoj ti meni, ti voliš drske bezobrazluke, pa ko je bezobrazniji od tebe u odnosu sa mnom? Niko u životu, niđe, nikad. Znaš ti na koje, kakav ja bezobrazluk? Nikad. Niko bezobrazniji od tebe nema prema meni, jer ja sam s tobom ni sa jednom drugom djevojkom nikad nisam ovdje bio. U ovoj kući. Za malo. Kraj priče. Za malo. Kraj priče. Pa za malo. Pa ja kad bi pričao šta ti za malo, onda ti ne bi bilo dobro, ali ja nisam ovdje da kažem da se takmičim s tobom, kao što ti takmičiš sa mnom. Ne takmičim. Ali ja neću... Nemoš šta da kažeš, ti si već dva mjeseca. Pa ja imam da ti kažem sad ovdje da te uništim, ali neću. Ne možeš da me uništiš. Pa ne mogu. Jer ja ovdje nemam ni jedno delo. Ma ti nemaš dijelo, mogla si da ga imaš da te ja nisam naučio kako da funkcionišeš. E tako. Jo, ti si mene naučio. Aj pa dobro. Pa ti ne, vidim, ili ćeš mene, ako ne budeš mene cijenila ovdje, to da znaš, zabolje me uvo za cijeli svijet. Ako ne budeš mene cijenila, ti mene. Neću ti prerediti da plačeš, ali neću ti prerediti da me imaš pored sebe. Jer za razliku od tebe, ja sebe cijenim, razumiješ? Za razliku od tebe. U pravu si, ja sebe ne cijenim zbog sebe. Znaš. Ne, nego ja sebe volim i cijenim i ne dopuštam da se neko bahati prema meni. Ti samo razumiješ? Sebe voliš. Pa naravno da volim sebe. Nego koga treba da volim? Priča. Sve ostalo ti samo sebe voliš. Ali koga da volim drugog? Ne volim samo sebe. Samo. Ne, to nije tačno. Ali ja ne dam na sebe. Nikome. Ja ne tebi, razumiješ? Na sebe, to je poenta. Ne, ja ne dam. Kome si dala sebi? Na sebe. Kome? Da se ponižavam...